svima, dobrodošli na kanal Ženski kutak, ja sam Milica i sada pošto ste svi tražili kao do it yourself, ne znam, za dan zaljubljenih, ne znam ja, ja nisam želela da snimam ovo iz prostog razloga što nisam htjela da dodam svoje ideje jer bi možda eventualno moj dečko to video. Ja ću vam sada pokazati šta sam ja njemu spremila za dan zaljubljenih. Ujedno nam je 15. februara godišnjica i zbog toga to nama bukvalno proslavljamo jedno i drugo 15. Tako da, evo, moja ideja jeste bila da uzmemo ovako blokčić kod Kineza sa 400 listića i napravim 365 razloga zašto ga volim. Mislim da je to onako kreativno i jako lep poklon, jer u svakom slučaju, sad pošto ja nisam sve zavezala još uvek, znači na kraju probašite rupice, provučete, ne znam, ja sam to odlučila da zavežem jednom mašnom i njenim trakicama da provučem, odnosno trakice da provučem kroz rupicu i na kraju samo da zavežem. E sada, pošto muškarci zaista više vole kada im vi nešto sami napravite, ne bi dodate i da kupite parfem ili ne znam, sat, duks, bilo šta. Tako da mislim da je ovo zaista kreativno i lijepo s moje strane. Druga stvar koju mu poklanjam za godišnjicu, odnosno dan zaljubljenih, jeste ovaj crtež. Znači, to smo on i ja na slici i ovaj crtež je uradio Boban Vesić, koga ovim putem pozdravljam. Njegovu stranicu možete pronaći u opisu i tamo možete naručiti svoj portret. Znači, mislim da ovo zaista je jako lep način da pokažete koliko vam je stalo, jer svaka vaša slika zapravo pokazuje koliko vam je zaista stalo. Kada zabeležite neki moment, vi zaista želite da se sećate tog momenta. Tako da mislim da je slika svakako pravi poklon, ali slika koja je nacrtana je još lepši poklon. Tako da eto, to su neka moja dva poklona koja ću ja pokloniti Ciletu, odnosno mom dečku, za godišnjicu, odnosno dan zaljubljenih. Tako da, eto, to bi bilo to. Hvala vam na gledanju i pišite u komentare što ćete vi pokloniti i što ste dobili za poklon. Pišite u komentarima vaše predloge za novi video ili nešto slično. Ja ću se truditi da vam na svaki komentar odgovorim i da uvažim njegovo mišljenje. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!